Poštovani gledalci, dobroveče. Moje ime je Tatjana Vidojević. Vi pratite još jednu emisiju Tačno tako. Korona je i u ovoj nedelji dostigla svoj maksimum. Više od 18.000 zaraženika. Gotovo je svaka druga osoba zaražena. Omikron je bukvalno preplavio celu planetu i kada smo se skroz umorili od straha da će nas još nešto zadesiti, juče je stigla vest da je u Srbiju stigla i flurona. Ima li ova pandemija kraja? Da li je ovo njena konačna završnica i koliko treba da budemo uplašeni u nastavku emisije? Dakle, večeras pričamo baš o koroni, odnosno o omikronu koga najviše ima i o fluroni koji se pojavio u Srbiji. I moji večerašnji gosti su, dakle, jedan gost, jer ja moram sada pre nego što se pozdravim sa vama da se izvinim u ime mog drugog gosta, dakle, direktora Doma zdravlja Palilula, Aleksandra Stojanovića, što nije mogao da nam se pridruži, jer evo malo pre smo se čuli sa njim, oni dalje dežuraju i rade, ali sa nama je profesor doktor Radimir Gaga Dragutinović. Dobroveče vama, vas dvoje ste kolege, odnosno vas dvojica ste kolege, pa sigurno ga razumete da su pune ruke posla zdravstvenim radnicima. Dobro večer, drago mi je da sam kod vas u studiju, vaš gost i naravno izvinjenje doktora Stojanovića, potpuno i direktora naravno Doma zdravlja, jednog od najvećih u državi. Moramo prihvatiti obzirom na obaveze koje ima JSFU trenutno vrlo važne organizacione sposobnosti, odnosno raspored doktora koji po smenama, ali i skraćenim smenama, obzirom na odeću koju nose tokom pregleda, znači da organizuje, da primi ogroman broj ljudi koji želi da se testira. Ja ću da vas podsjetim da je veliki broj ljudi i naravno negativan, odnosno nije zaražen, ali ušli smo malo u doba pomalo, da kažem, tihe panike, prosto koja iziskuje se čovjek ipak prekontroliše, proveri, vidi, što više znači za mlađu populaciju nego stariju, koji sad završili su se praznici, kreću u novu trku sa vremenom, u nove poslove, u nove, bukvalno, kako kažem, u šali radne pobede, što zahteva zdravlje i zahteva da drugi oko sebe ne zarazi. Znači, onaj ko vodi računa o sebi, još više samim tim vodi računa i o svojim kolegama, odnosno prijateljima i naravno porodici, odnosno bližnjima, računajući naravno roditelje. Znači, dobro, ovaj se omikron vrlo brzo širi, ali da li mislite da je ovo sve posljedica novogodišnjih proslova i, ili je omikron došao u Srbiju, brzo se prenosi i to je možda razlog. Pošto znamo da 40.000 recimo ili 30 i nešto hiljada testiranih, evo danas je cifra bila 16.403 su bili pozitivni, nešto sada malo pada, ali imali smo ovaj pik od 18.000 zaraženih u ovoj nedelji. Ja mislim da ste vi potpuno u pravu. Znate šta, mislim da se radi o nekim matematičkim algoritmima kako se ovaj virus ponaša. Nama se poklapa naravno sa dosta praznika, znači pored, da ne nabrajam, nove godine, naravno mi imamo tu i Božić, padnje večer Božića, onda Stefan dan, odnosno da, Sveti Stefan, naravno slava. Tu je niz, naravno uskočio je u međuvremenu i mali odmor, odnosno raspust deči koji je dosta roditelja povukao po, ajde, i malim mestima, selima, ali i po zimskim centrima, znači palo je dosta snega. Sada moram da vam kažem da sam bila prošle nedelje baš na Divčibarama, ne poštuju se nešto mere u onom redu za skijaše, zato što obično na žičarama je gužva i onda se svi nekako gledaju što prestignu i jedni su pored drugih. Ja sam bio namjerno isto da obiđem malo ekipu i moje unuke, pa moram da kažem da je dobro, gore je bilo negdje oko -10, ali svi nose, ako ništa, šal, tako da jesu gužve na centralnoj stazi bila, ali dosta ima i nekih malih staza, da ne nabraja sad koji hotelčići, odnosno smeštaji su imali svoje staze, tako da je dosta njih razuđeno prosto i na bezbednom rastojanju se skijalo, sankalo, klizalo i tako dalje. No, da se vratim na početak, mislim da je ovo jednostavno tok razvoja jednog virusa, odnosno da kažemo jednog prirodnog virusnog programa, sem ako ne otkriju da je to možda veštački program, odnosno artificijalno napravljen. Znači,
COVID-19 kao virus jednostavno ima neki svoj tok. Šta mislite, da li je ta korona zapravo nastala sada u nekoj laboratoriji, još uvijek nemamo dovoljno podataka, ili stvarno može tako da mutira samo prirodni virus ili i veštački virus može da mutira? Ja recimo ne razumijem se u zdravstvu, ali me to zanima. Ja sam razgovarao sa ljudima, našim vrhunskim veterinarima koji se jako puno bave virusima i prate ponašanje virusa među toplokrvnim životinjama koje se brzo razmnožavaju i imaju kraći životni vek, i onda čovjek može da prati nešto kako ponašanje zapravo tih virusa, kako bi se oni ponašali, u kojoj formi i u ljudskoj populaciji. Njihovo nedvosmisleno mišljenje je da je virus prirodno nastao. Jednostavno u jednoj sredini nije pobegao iz laboratorije, da je, bez obzira što smo gledali filmove, interesantna je koincidencija da ima nekoliko filmova od pre 4, 5, 6 godina koje su dali pre svega Hollywood, a onda i Japanci, odnosno i druge neke produkcije, jake produkcije filmske, gde daju i jednu prirodnu katastrofu izazvanu virusima. To onda čovjeka prosto povuče da pomisli, uz i onu izjavu svoje vremeno, mislim, Gaddafija, Muamera, da će jednog dana uvesti virus koji će biti artificijalni, znači veštački, i da će nastati pogromi po zemljama, mnogim zemljama, posebno siromašnim zemljama koje ne mogu da dođu do vakcine. Naravno, tako nešto se desilo, ali to je kao da pričamo da će jednog dana se desiti neki zemljotres možda u blizini rudnika ili u blizini Crne Gore ili u Crnoj Gori, ili da ne pričam već o Japanu, u kome i danas imamo zemljotres 6,6, to je vrlo razoran. Na sreću da su izgleda ovog puta dobro prošli. Dakle, taj virus je prosto jednog dana imao pravo da dođe kod nas, uhvatio nas je na neki način pomalo nespremne, i nespremne u smislu borbe protiv virusa. Ali ne nespremne, ovo sad pričamo o našoj državi, ne nespremne da mi spremimo prosto svoje ekipe doktorske, odnosno medicinske, tu posebno odajem počast naravno sestrama, tehničarima, podrazumeva se i doktorima i mladim doktorima i specijalizantima, koji su se prvo vanredno dobro uklopili, uključili, da ceo sistem rasterete. Drugo, država je pomogla se odmah urade, u primah je delovalo besmisleno, nekoliko bolnica, pre svega Batajnica, pa onda Novi Sad, onda Kruševac. Dakle, da se rasterete ove klasične bolnice, odnosno bolnice koje imaju svoje programe i stare, odnosno stalne pacijente, stare. One koje kontrolišu neke druge zdravstvene i hiruške intervencije, ne mogu da vanredno bitno svoje bolesti. Ja vas podsjećam da je u jednom momentu bio nedostatak respiratora. To su aparati vrlo skupi, kojih nijedna država nema u ne znam kojoj rezervi. Naravno, naše rukovodstvo je uspjelo da na jedan vispren način sve to obezbedi, pripremi, i da nam čak kad se pojavila prva vakcina, i prve vakcine isporuči u ogromnim količinama. Ja sam bio čak i malo sumnjičav da li ćemo mi dobiti posle prve doze, da li će biti i za drugu dozu, jer je nastao prosto borba ko će da obezbedi i ko neće. Međutim, naši su pokazali izuzetno, izuzetno mudri, na vreme su obezbedili naravno i vakcine. Dakle, za narod smo obezbedili sve što treba. Evo sad je jedan kontingent i AstraZeneca, dakle imamo 4 vrste vakcine, možemo to da biramo, ali sada ima dosta ljudi koji su se vakcinisali, prva doza, druga doza, i opet su dobili koronu. Pa jeste, ali evo ja ću vam sad reći. Prosto sam imao prilike kao stari iskusni doktor koji je proveo više decenije u kliničkom centru, i dalje sam u kliničkom centru i dalje se bavim tom ljutom, sofisticiranom dijagnostikom, kao što su snimci na skeneru i na magnetorezonanci, da ne pričam o ultrazvuku i drugim metodama. Dakle, da kažem, prosto je teško pričati da li vakcina, da li je ona optimalna, odnosno koliko ona spašava glavu. Prvo smo napravili plan da se i vakcine za ljude starije od 65 godina, 60 ili 65 godina, da prime četvorovalentnu ili trovalentnu vakcinu protiv klasičnog, pod znacima navoda, protiv azijskog gripa. Ne mali broj ljudi se vakcinisalo s tim vakcinom. To je izuzetno značilo i onaj koji je dobio eventualno COVID. Ta vakcina mu je ipak dala neku otpornost, razvila... Čak i na koronu. Tako je, da on, naravno, i na slične bolesti. Tako da su ti ljudi, tek će izaći mnogi radovi, još se ova priča nije završila, gdje će se tačno dati u procentima koliko su ti ljudi imali sreće, odnosno bolje prošli pod infekcijom COVID-a. Naravno, da kažem, i vakcine koje smo primili, one u jednom procentu pomažu,
prva, druga, onda ta, da kažem, nazivaju je booster, zapravo treća doza, bit će, ja pretpostavljam, čak i četvrta, nego i četvrta, koja ima zadatak da kada vakcina kao takva prestane deluje i da praktično organizuje u organizmu odbrambene snage, znači smiri se malo situacija, a vas iza ćoška čeka virus koji još i mutirao. Logično je da se čovjek razboli. E sad, prednost vakcinisanih je ogromna. Znači, već su izašli preliminarni rezultati velikih država, znači velikih nacija koje imaju veliki broj bolesti, da ljudi koji su se vakcinisali mnogo, mnogo bolje tolerišu silne tegobe, da je smrtnost izuzetno mala, gotovo beznačajna, da je broj hospitalizovanih, što je isto jako bitno, mnogo manji. No, mi sad imamo situaciju da nemamo veliki broj ljudi koji su hospitalizovani, jel tako? To je negde oko 2000 i nešto. Tako je. Da nemamo tako teške simptome. I sad, kako vi ocenjujete, recimo, taj omikron? Vrlo... Jel bezazlen? Pa ne bih rekao bezazlen, ali mislim da nismo u drami. Daću vam jedan podatak, da nemali broj ambulanti koje kontroliše konačno u okviru Palula i ostalim opštinama, naravno, direktori domova zdravlja i naravno naše ministarstvo, nemali broj ambulanti drže i naši specijalizanti. Onda prva linija doktora koji su na primaru. Dakle, ti simptomi, dijagnostika je vrlo simplifikovana. Znači, mogu da je rade ljudi koji nisu teška artiljerija kao što su ona takozvana treća kategorija u smislu najtežih intervencija, da imate jako malo hirurga, jako malo neurohirurga, jako malo vrhunskih ginekologa po nekim pitanjima, kao i svaka država u svetu. Dakle, mi smo sad došli dotle da omikron možemo da servisiramo, tako kaže, da se s njim mačujemo i dobijemo bitku sa mladim doktorima, koji hvala Bogu imamo, koji su vrlo brzo obučeni, sa mladim isto tako sestrama, i da bez obzira i na broj obolelih u doktorskom stafu, medicinskom stafu, sestara, tehničara, osoblja, pa i spremačica, znači ukupnom stafu, da jednostavno ostatak, po znacima navoda, može da se izbori. Jeste to sad nama već došlo preko glave, svima. Mnogo dugo traje. Pričat ćemo i o fluoroni, ali malo pre nego što je počela emisija, mi smo konstatovali da sada ljudi uplašeni idu do COVID ambulanti, nekome kome je preko glave, on ostaje kod kuće, računa omikron je blaži oblik korone, pa pregurat ćemo sa vitaminima, ali opet su nam pune COVID ambulante. Ja sam juče čak htela da dovedem i jednu pedijatricu u moju emisiju, da evo priča sa vama, pa kaže, evo, radim ceo dan, a sad idem baš u 9, mislim na današnji dan, kaže, idem u COVID. Dakle, oni su sada prebukirani, je li tako? Jesu. Vidim da se u mnogim mestima, u Nišu i po celoj Srbiji otvaraju nove COVID ambulante od postojećih nekih prostorija. Oslobođa prostor, da se prostor rastereti, guža. Da ljudi ne stoje napolju, ali šta sada, koja je poruka vaša da ljudi da se testiraju, da li je antigenski test 100%, sad sam ja tu dosta pitanja vama nametnula, da li je antigenski test siguran 100%, ja malo prekašljem, nemam koronu, dobila sam antigenski test, ali evo pričaju moje kolege isto ovde, kaže, bez obzira dobio sam antigenski, ali možda nije 100% siguran, nego sad treba da uzmem i PCR. Ako se pojave neke simptomi, ajde prvo da ovo je interesantno zagledaš. Evo, ja sam puno pitanja vama nabacala. Prvo, ako se, pa ću krenuti od ovog posljednje ka prvom. Ako se pojave neke simptomi i vi procenite da to može biti neki grip ili da se osjećate loše, da kažem bolesno, i hteli bi da proverite. Prva stavka je, naravno, se napravi antigenski test koji može da bude, ako je pozitivan, tu nema dileme. Znači, vi imate neku vrstu omikrona. Koja je vrsta? To se dalje nije bitno. Bitno je u funkciji godina. Ako je preko 65 godina, nama je predsjednik uspeo sa svojim timom da obezbedi i specijalne antivirotike, znači lekove koji se koriste odmah u prvoj dozi. Važi prevashodno za stariju generaciju, odnosno stariju populaciju, koji se pije 4 do 5 dana i prestaje, i on, omikron, praktično ne dozvoljava mu da se umnožava, a omogućava organizmu da se s njim mačuje i da dobije tu bitku. Jer se taj lek sada daje i u COVID ambulantama i u
Apsolutno, i završava posao. I ima ga. On je jako skup, međutim, kažem, zna se gde. Oni koji su ležali kući, izgubili 4-5 dana, njima se ne daje, njima ne deluje. Ako ste vi sa antigenskim testom negativni, a imate i sutra tegobe, poželjno je koliko preko sutra, 48 sati, da napravite PCR test, koji se čeka negde oko 4 sata, rezultat. On je 100%, pokazujem, ima pravo da bez obzira što je onaj prvi antigenski bio negativan, znači virus se među vremenom toliko multiplikuje, razvije agense takve da uz pomoć agensa mi dobijamo dijagnozu da ste vi zaraženi. Odmah kreće terapija. Ali recite mi, kada uradite antigenski test i ako ste negativni, obično vam u COVID ambulanti urade i krvnu sliku. Dobro. Da li ta krvna slika može isto da pokaže obično da li se radi o virusu ili o bakterijskoj infekciji? U krvnoj slici je ono što je najvažnije. Pored sedimentacije i ostalih faktora, jako je važan D-dimer, jako je važna analiza koja pokazuje imali zapaljenja i analiza koja pokazuje kakvi su faktori koagulacije, odnosno trombociti. Ako se tu nešto dešava, bez obzira što je i taj test negativan, pa čak i ako je i PCR test negativan, a pokazuje da D-dimer preskače, zavisno od laboratorije do laboratorije, da li je... Ima i druge merne jedinice. Da, merne jedinice, 250, 500, nije sad u ovom momentu ovaj tema. Ako pokaže da on raste i da faktori koji pokazuju na zapaljenje da rastu, ostaje nam da pratimo tu laboratoriju uz terapiju koja se uzima. Koja je terapija? Palijativna. Znači preventivna. U preventivnoj terapiji doktor u COVID ambulanti vama daje određene lekove, suplemente već koristite sami, čajeve i tako dalje, to ne bi pričao. I na osnovu toga, posle 2 do 3 dana, ako se lepo osjećate, ne morate odmah da radite kontrolni pregled. Ako se ne osjećate dobro, vi procenite da vam je možda lošije, da bi mogli ponovo da napravite kontrolu. Odete do laboratorije i ciljano napravite samo one analize de facto koje su vam bile pogoršene. Malo pre ste pomenuli prvi red tih zdravstvenih radnika, dakle mladih lekara koji su sada na, je li tako, i na nekoj vrsti, oni čak budu tu i koji su na specijalizaciji ili već kako to ide. Oni naravno sada umeju da prepoznaju taj odnos, pošto to nije suviše komplikovano, kad je krvna slika u pitanju, pa da... A molim vas, to su sjajni ljudi, ja puno njih znam. Dakle, to su stvari koje oni su već radili u nekoj ambulanti, obučeni su, to je rad lekara opšte prakse. Znači i domovi zdravlja imaju svoje, znači može i očni doktor da bude, može da bude pedijatar, može da bude ušni, znači ili čovjek koji je predviđen na tu specijalizaciju. On je pre svega, znači, lekar opšte prakse ili doktor opšte prakse. On takvu jednu simptomatologiju, laboratoriju i, da kažem, to nije klinička slika, to je slika bolesti, vrlo lako prepozna, ima veliku pomoć od strane sestara, odnosno laboratorije, koja mu tačno ukaže, radi se o tome i tome. Terapija je uniformna, nema potrebe da sad razmišlja da će dati antibiotik A, B, C ili D, zna se koji antibiotici pomažu, koji su preporučeni, te antibiotike prepisuje naravno recept, pacijenti uzimaju, tako da, znate šta je tu problem? Veći je problem što ti momci i devojke ili ženice, kolege moje koji su mladi, praktično na neki način usporavaju specijalizaciju, jer nisu u stanju u tom momentu baš da odgovore svim zahtjevima. Ja mislim da ćemo mi uspjeti da, naravno, pomoć medicinskog fakulteta, ne samo u Beogradu, nego i Novog Sada, Niša, da ne nabrajam već, da svi ti ljudi u roku ipak svoj program ispune, popune ga, da ga završe, polože kolokvijume i da sutra budu specijalisti onda kad nam i trebaju, kad je i red. Možda zakasni ako par mjeseci zakasni, neće biti drama. A recite mi sada, što se tiče omikrona, dakle sad imamo stvarno tu najezdu ljudi, rekli smo da odu više zato što su uplašeni. Mi imamo taj psihološki efekat sada da se plašemo tako i za svoje starije, ukućeni ili za svoju decu, da im ne prenesemo ako počnemo da kašljemo. I sad je najezda i svi hrle u COVID ambulante. Jeste, dosta ima... Ko je vaša preporuka, što da radi? Ima puno i okruglih stolova, a i ovo kako nas dvoje pričamo, pošto smo mi, ajde, poznajemo se naravno dugo i sarađujemo lepo niz godina, ovo što je meni naravno veoma drago i drago sam ovako lepom studiju.
Da vam kažem, prosto se zapitam, u prvoj fazi je bila negde oko 20% samo pozitivno na Omikron. Pa se popelo na 28,9, pa je onda došlo do toj magične cifre od 30%. Omikron je u odnosu na COVID toliko brzo zarazu, da smo prešli cifru 35 i magičnu cifru gotovo došli do 40%. Nije nam trebalo mnogo pameti. Mogli smo da iščitamo po raznim, naravno, stranim časopisima, da se isto dešava u Japanu, isto se dešava u Izraelu, isto se dešava u Americi, u određenim državama. Znači, to je jednostavno postupak mutacije i razvoja virusa, kako se dešava. To nema nikakve veze, ni sa pameću doktora, ni sa preduzetim lekovima. To je jednostavno pošast koja jednostavno se dešava i na nama je samo da ga što na elegantniji način sačuvamo mjesto u bolnicama, da imamo dovoljno mjesta, da imamo dovoljno terapije, da ne gubimo ljude što nisu dobili lekove, da imamo dovoljno terapije za starije i te ultraskupe terapije da možemo damo i njima da spasimo glave, da umeđu vremenu svi postupci medicinski ne trpe, da onkološki pacijenti ne trpe, radimo preglede i dalje naravno, vrlo uspješno, i mamografije, i magnetne rezonance dojke, i rade se neurohiruške intervencije, postoji gdje prodor omikrona na onkologiji ili dečoj klinici, ali i to se sanira brzo, zaustave se, par odeljenja se isključi ili se premeste pacijenti, već sve je lepo organizovano, da pacijenti što manje trpe, da ne trpe oni drugi pacijenti koje sad prvo omikron im je odaljio doktore, onda se plaše i da dođu na kontrolu, to je čak i najstrašnije jer gube neke termine ili ne ode na kontrolu, kaže deda idem sad prevozom, dobit ću još, samo mi fali na ovo još i omikron. Meni malo nije jasno, ali to je pitanje ljudske psihe, nije vezano za nas, za našu Srbijicu. Redovi su, gde god pogledate, u celom svetu. Jednostavno, narod prosto je preslikan kao što je i broj nevakcinisanih svuda isti, bez malo. Malo pre ste promenili i Australiju, je li tako, s obzirom da ste podržavali Novaka Đokovića, ali očigledno da ipak Omikron nije baš tako neozbiljan ako Australija insistira na takvim zdravstvenim merama. Znate šta, njima nije Australiji konkretno, odnosno zapravo država sad u ovoj fazi bolesti. Austrija je juče, znači, pooštrila mere za ulazak. Da. Da kažem, sad nastaje velika borba za financije. Znači, Omikron de facto nije teška zaraza, ali ogroman broj ljudi izbacuje iz radnih postupaka. Vi ste vidjeli jednu od stvari koje bar na muškarcima prvo pada u oči i smeta. Vi ne možete da kupite novo auto. Firme ne mogu da kupe novo auto. Novo auto se čeka navodno zbog čipova. U svakom slučaju, gledajući ono što je nikad bilo, korona je jedna ekonomija. Drugo, ne možete, masu stvari koje su vama potrebne, ne možete kupiti, procesi rada su usporeni, a potražnja je velika. Navikli su ljudi da se ponašaju malo komotnije. Toga sad nema. Pošto je ta stvar jako važna za neku Australiju, isto i za Nemačku, njima je izuzetno bitno da njihova populacija ne boluje. Znači, što manje boluje i bruto nacionalni dohodak i sve ono što ide, što čini državu državom, prosto, da ne pričamo o vojsci i policiji. Jednostavno, neophodno je da radimo da bi mogli da živimo, što kaže. Mi smo u problemu jer nemamo kapital kao Holandija ili Norveška. Pa oni to lakše mogu da ishendluju na mirniji način, ali Boga mi, se i oni plaše, jer su njihovi opet veliki trustovi, te velike kompanije, ispadne im jedan čovjek, drugi ispadaju celi timovi, očigledno da je i kod njih to vrlo, vrlo priroda trpi. Pitanje je šta će biti i kolika će biti inflacija. To je sad priča koja će biti post-covid priča. Ali ajmo sada mi od ovog jučerašnjeg, jel tako, prvog slučaja, to je potvrdila direktorka Batuta, da je, eto, identifikovan prvi slučaj fluorone. Ovo flu, je li tako, to je grip, a ovo rono bi trebao bude od korone. Pa je zato zovilo, pretpostavljam, naziv fluorona. Pa i fluomikron, ili neki nazivi sad idu, ili delta, omikron, pojavljaju se te neke kombinacije. E šta je sad? To je miks gripa i korone. Tako je, klasično gripa, neko je se verovatno već dobio taj, da kažem, azijski grip, odnosno klasičan grip. Grip, da pojasnimo, nije dijagnoza
nije ni latinska dijagnoza grip, znači, to je prevod sa engleskog uhvatiti. Znači, to je prevod za bolest kada vas nešto uhvati. Kao da vas nešto gužva, gužva, gnječi, davi, bolest, mišići, glava. Nešto ne ispopalo, da. Znači, to nije latinska, naravno, dijagnoza je infekcija, pa sad ide dalje respiratorno i tako dalje, ima ovaj sijaset. Znači, praktično pojavio se taj grip, protiv koga mi imamo i troj i četvorolentnu vakcinu. Na njega, naravno, omikron soj koji u nekom svom varijetetu. Došli su do ne znam kog sad slova, prošlo je ono mi ili mju, kako ga već čitaju, do nekog novog soja koji jednostavno je ušao u Srbiju. Mi ne možemo da izbjegnemo mešanje ljudi. Nama je više oko ove situacije zakuvalo, da kažem, omikron infekciju, dolazak naših ljudi iz inostranstva, koji su naravno poneli što šta svoje neke viruse, pomešali se s našima i naravno, kod nas je skočio broj, ali su oni opet podneli u svojim paketima i naše viruse put Nemačke, Austrije, Australije, gde da, god. I naravno, to je, jednostavno, narod se meša. I mi to moramo da prođemo. Prosto ova faza, samo je pitanje da je prođemo sa minimalnim gubicima. Vi vidite da smrtnost ne raste ili je praktično i dalje, po mom mišljenju, ekstremno velika. 25 ili 30 mrtvih dnevno je strašna cifra. Čak i jedan čovjek je strašna cifra, ali je to u odnosu na onaj COVID kakav je bio, kad su cifre bile potpuno drugačije, mnogo, mnogo blaže i očekujem da će to da se polako smanjuje. Moramo imati ove talase, kao i kod tsunami ide veliki talas, pa onda manjih nekoliko, dokle će ovo trajati, sve je pitanje koga nevakcinisanih i pitanje koliko će nama nevakcinisanih sutra da vuče i donosi grip iz Južne Amerike, Botsvane, iz možda Gvatemale ili iz Perua. Znači, narod se meša. Znači, jednostavno planeta mora da preživi ovu vrstu infekcije kao što je španska groznica trajala 3 godine u nekim svojim parasima. Da, recite mi, ko su sad, recimo, najugroženiji? Pa, znate šta, sad je mnogo više mladih, kaže da, ne kažu, nego po ambulantama mi imamo i po redovima, ako sam imao prilike da vidim i da posetim uglavnom Zavod za železnice, a i Dom zdravlja Palilula je nekoliko domova zdravlja naših. Dosta ima mlađih ljudi koji se preventivno pregledaju. Starija populacija obično već zove telefonom, napravili su neke konekcije sa svojim doktorima. Šta da uzmu, kako da uzmu. Moja preporuka svim starijima od 65 godina svakako da odu kod svog doktora, da stupe s njim u kontakt i da ono što preporučujem svakako da uzmu tu najnoviju terapiju koju mi imamo. Da kaže, nemaju druge države. I koje, moram da kažem, na ljudima koji su meni bliski, delovala prosto naučno fantastično. Znači, omikron infekciju svedu na jedan, da kažem, lakši grip, prosto koji bez malo na nogama. Ali to ne znači da se starija populacija obezobrazi pa ide po samoposluzi ili šeta negde, ide na Kalemegdan ili izvodi kerefeke da vozi auto ili da pravi izlete sad, ne daj Bože, na neku planinu. To ne znači to. Jer može da ga sačeka neka tromboza, može da ga sačeka, odnosno da ih sačeka post-covid sindrom. To moramo popričamo. Znači, šta treba sve da uradi kad prođe taj omikron? Znate šta mi ne znamo? Dokle čovjek treba da pije sad razređivač krvi? Tako da kažem, da nas narod razume. Da li je to aspirin i bio onaj plavih snije bito sad da ne nabravimo lekove, da ne zbuljujemo ljude? Kaže struka. A nema struka. Doktor ima da kaže lepo, do tad i tad ima da kontrolišeš kakvi su ti faktori koagulacije. Ne daj Bože. Pritom, tako je i dedimer, i CRP, i druge analize, trombociti, da ne dođe do neke tromboze i da ti ljudi ne rade ono što ne smiju da rade. Šta je to? Da porazgovara sa svojim doktorom. Ima vremena, rade ambulante. Nemojte, ja sam imao prilike da budem na dečoj klinici Tiršove. Perfektno rade. Nisu gužve, kad je gužve, standardno već kako ide postupci, znači ako je neko dete bolesno, neko odradi to što treba. Neko od starih, ako treba da odradi neki od pregleda kardiologa, imamo. Može se odraditi. Ja mislim da može da se uključi, da me ne shvatite pogrešno, nisu u pitanju ne znam koje sume novca, da se uključi naravno i privatna praksa koja je već zapravo jeste uključena. Oni ne otvaraju bolovanja, ali otići i proveriti stanje srčanog mišića, znači jedan EKG, provera, konsultacija sa kardiologom, proveriti skener pluća ukoliko postoje neke tegobe, a nismo vidjeli kakav su nam pluća za sutra. Znate, vi kao
kad se naš Nole Đoković priprema, on mora da ima neki kapacitet i neko uvežbavanje da postigne neku top formu za neko polufinale i finale kad igra tenis. E tako i čovjek kad izlazi iz omikrona, ako hoće da radi ili da živi normalnim životom, što kažu, punim plućima, mora sebe da pripremi i da kaže ček, plućati. Da, šta treba sad da radi? Evo kolege koje su kod nas imale koronu na televiziji, kažu da posle korone, to govori masa građana, tako da nemaju snage, nemaju se popuniti stepenice, da im je gore i taj post festa. Tako je, ali mora da uradi, prvo da ode kod kardiologa, da li će to biti samo EKG, da li će to biti test opterećenja, step test, tako zvani, ili će biti možda i holter. Treba da naprave moja preporuka. Znači mislite da najviše udara na srci? U većini slučaja. Idemo na ono što je najosjetljivije i ono što čovjeka može da ubije ili osakati. Znači, jetra nije toliko bitna, ona može da strpi. I nije drama ako čovjek dobije infarkt jetre, to će lako da preživi. Srce je već nešto drugo. Znači, po prioritetima, da proveri srce, po prioritetima, imali smo, skoro smo imali čovjeka, ne jednog, nažalost, godinu dana vuče teško zapaljenje pluća, posle COVID-a. On nije dolazio na kontrolu i na kraju mu je dosadilo i posle godinu dana je došao, on maltene jedno plućno krilo, trećinu plućnog krila nema. Odnosno, van funkcije. A čovjek ne zna. Pa kaže, meni niko nije rekao. Ja sad evo javno u vašoj emisiji kažem, treba otići i napraviti kontrolu. Onda mi, jedna gospođa mi kaže, znate, dobro, ne bih komentarisao da je nešto mnogo skupo ili malo skupo, da bi se dobine džepa, ali kaže, znate, mi smo dali pare za mog, ajde, prijatelja, to je koštalo, ja kažem, dobro, ali si sačuvala prijatelja, njemu te pare ne znači ništa kode, neće ih poneti sa sobom. A to konačno i nisu neki novci, možda se na razne načine. Zašto? Pričam da bi poštedili malo bolnice, kao bolnice su one već, što se tiče skenera i te sofisticirane opreme, dovoljno nategnute i pacijentima koji inače dolaze. A koliko je, recimo, čula sam da ste komentarisali to da nisu možda sada privatne ambulante mnogo, da kažem, profitirale u odnosu na državne... Ne, ni bolnice. Ne, pazite, smanjen je broj operacija veštačkih kukova, smanjen je broj komplikovanih operacija srca. Značajno su mnoge intervencije koje su baš sofisticirane. Pa čujte, ko će sad da operiše ukrštenu vezu na kolenu, a treba da ga sačeka neki omikron u bolnici. Znači, to je duplo zlo ili dvostruko zlo. Znači, ajde malo da sačekamo. Sve što je hladno, da malo odložimo. Znači, na svemu tome, pa vidjeli ste, bila je objava jedna i to ozbiljna i analiza da je veliki broj, ajde, oni su izuzetno moćna, jedna izuzetno snažna država, Nemačka, da je njihovo zdravstvo u velikom problemu, da je veliki broj bolnica bankrotirao, da ne mogu više da plaćaju svoje doktore. Vi ne možete držite doktora koji radi najbolje operacije tipa Kulije ili Debejkija iz onih vremena ili Kristijana Barnarda koji je prvi presadio srce, on ima neku platu. Ako ne radi, vi njega svakako plaćate. Znači, trećeg mjeseca, ako on svoju platu ne zarađuje kroz pacijente, osiguranja, da su to, da ne nabrajam koje osiguranje imamo, ne plaćaju se. Da vam kažem, kod nas dosta ljudi ima, pored državnog osiguranja, firme su osigurane kod naših osiguravajućih kuća, znači, i to su pregledi koji zaista nisu skupi pregledi, a život znači. I ono što je, po mom mišljenju, ekstremno važno, to je da se sve i vaše kolege, pogotovo mladi ljudi, a i starija populacija, vrate normalnom životu. On i dalje treba da igra mali fudbal, da ide na Savu, da ide na more, sutra da skija. Znači da sve ono radi kao da nije prošao COVID. Dobro, a po vama, da li ovo može sada, mnogi kažu, kao da se očekuje na proleće da posle ovog omikrona i ove florone, pošto znamo da grip negde već krene da jenjava, tamo negde početkom aprila, da postoji mogućnost i da se završi cela priča oko ove pandemije. Ili opet treba da se apeluje na vakcinaciju i dok se ljudi ne vakcinišu, mi ćemo i dalje biti u ovom istom problemu, jer rekli ste malo pre da ljudi cirkulišu. I dok je god neko koji je nevakcinisan, on će opet nekom da prenese. To je, ako isporedimo da imamo neku ranu na nozi, čir, pa kažem, ajde, sad više nemamo grip, redili smo pluća, da li da ostavimo taj čir da radi, a taj čir možda pređe u gangrenu, jednog dana da nam ode noga ili možda i ceo organizam. Dakle, dogod postoji neki deo populacije koji prosto nije zaražen ili nije vakcinisan i nije dobio otpornost
odnosno prirodnu ili veštačku, ta je opasnost za sve nas koji smo vakcinisani. Znači, ja i posle treće vakcine, te booster doze, verovatno ne idu u aprilu ili maju, padam sa otpornošću i sad ako sam još... Da li se zna koliko tačno, pošto sad smo već svi ulazimo iz jedne faze u drugu, ovo je peti talas, je li tako? Da. Zvanično, korone, omikrona, imali smo i delta soj, ali koliko zapravo ti ta antitela traju i da li ih treba uopšte kontrolisati? Apsolutno. Što kažete, bolje možda da se kontrolišemo ovako, da vidimo da li nemamo neke posljedice od korone. Mnogi mladi ljudi su dobili, je li tako, i miokard i... Tako je, infarkte mozga i krvarenje u mozgu i bilo je vrlo nezgodnih tromboza i stomačnih, odnosno tromboza u trbuhu. Sada koristim medicinske izraze. Znači, bilo je razno raznih komplikacija. Znate šta, kontrola antitela svakako da ima smisla. Meni još više ima smisla prema odrednicama koje da ministarstvo en general. Dakle, ako bude četvrta doza, uzeti je odmah. Ja ne znam, tri doze sam primio, računajući i ajde ovu četvrovalentnu vakcinu. Ja, hvala Bogu, nikakvih tegoba nisam imao, a baš nisam momak od 18-20 godina. Ajde, imali ste. Ono što je zakačilo, ja ne bih mogao da vam kažem da je možda to bio nivo možda vađenja zuba ili blaže od vađenja zuba, i to zuba koje je već se rasklima to, da ne kažem mlečno. Znači, imali ste blaže. Znači, prosto je bilo do te mere, ja sam preduzeo sve ono kako lege artis, znači kako su savjetovali, kako je ministarstvo uvelo ta pravila, ja kažem, terapije, ponašanja. Sve sam sproveo i prosto sam to, eto, sportski, 2-3 dana nisam radio, da bi četvrti dan već polako počeo da ulazim u posao, ali i to po terapiju. Zahvaljujući vakcini, dobro. Ja mislim, apsolutno da. Nesumnjivo da ćete apelovati i da apeluju svi da se mladi ljudi vakcinišu, ali... I da se druže. Pasta, ja sam bio da se čeka Nova godina. Ja sam bio i da se proslavi. I da se proslave i slave. Naravno, u nekom razumnijem broju. Mi pripremamo neke kongrese. Naš, održali smo i okviru lekarske komore kongrese u jednom lepom hotelu. Došle, negde, čini mi se, 500-600 ljudi koji su bili poštovali sve to. Nisam video da je posle toga bilo posle 10-15 dana. Čuo bi, znači, družim se s tim ljudima. Zato što su svi bili. Nije bilo nekih problema. Spremamo sad i za februar. Život mora da ide. I prosto je greota da vi... Ali kada smo svi vakcinisani, onda nema bojazni, je li tako? Pa, i ako se neko razboli, to je, znači, ima kijavicu, grip, ajde za ti 5 dana će... Pa vidite da su smanjene čak i države, vrlo moćne, jake države, smanjene su i taj deo i karantina i koliko ima pravo da bude na bolovanju, da taj čovjek se vrati... Sada se smanjio karantina 7 dana, tako, odnosno... Ali mora da ima negativni PCR test. Znači, da jednostavno ne bi druge zarazio. Znači, da sam čovjek sebe je spaso, ali spašavajući sebe i mislim da nevakcinisani na neki način nisu fair, jer oni praktično ne čuvaju ni mene, odnosno nas, koji smo vakcinisani. Jer on naš čeka prosto da svojom bolešću, čeka da sam ja u jednom momentu slabačak, odnosno u jednom momentu sam jednostavno možda ne ispava. Pad imuniteta. I to je onda jako loš. A pritom napreže sav ovaj narod koji se tamo izgibe po bolnicama i po COVID ambulanta, mora pogledati te ljude, te uniforme su vrlo, naravno, one štite, ali su nekonforme, ne može da ide u toalet, ne može popije kafu, neko, ajde, sad ne pričam da li neko puši. Strašno je, znate. I samo da pomenemo da je... Nema privatnog života, pasta, i oni su željni da popiju, da pojedu, i pasta. U onom prvom talasu korone. Evo, pre nego što poručite ljudima da se vakcinišu, moram da kažem da ste vrlo rigorozni prema onima što ne žele da se vakcinišu, pa ste izjavili onu čuvenu rečenicu, malo su vas ovako, jel tako, po medijima i negativno pominjali, neka demonstrante leči njihova mama, ja neću. Pa, znate šta, to je bilo ono vreme, jako loše vreme, podvuče se crta i po to. Podsjetit ću vas, jako puno dragih ljudi, jako puno roditelja, deka, baka, jako puno je njih tad stradalo. U tom momentu je neracionalno narod izašao
da se bije sam sa sobom. Jer u nekim furgonima sam vidio opet mlade policajce koji ni krivi ni dužni, ja duvaju za vrat, onda izađu i oni se, naravno nakon streše, kopet liči, izađu jedni na druge prosto, kao da se dogovorili, ajmo, kao da su navijači iz dve grupe, mislim, zaista je taj razlog mogao da sačeka. Svi su oni otišli negde kući i posle zove me, vidi, doktor Gago, molim te, možda, gde si bio? Bio sam tamo, daš, nemoj, vidi, ajde ne mešamo politiku. Nema politike, ajmo u politici zdravlja. Sad čuje, bre, tatu i mamu. E, sad mi je tata bolestan, vidi, neintenzivno. Još tad nismo imali dovoljno ni respiratora. Znate, strašno je. I mislim, prosto, meni je to personifikacija nečega malo neodgovornosti. Koja je tada protestovala. Pa, pasite, neodgovorno je bilo i prema, ajde, uvek kaže, mora si mnogo mater ako voliš policiju ili ja vrlo poštujem, to su ljudi koji, to su naša deca, na kraju kraja, naši prijatelji ili deca naših prijatelja. Oni otišu tamo što voli da se bije, otišu je, ajde, to mu je posao. Okej, može da ima svoje razloge. Ajmo da vidimo neku diskusiju, ajmo da organizujemo to da bude bezbedno. Za mene je to bio biološki rat. A videli ste posle šta radi u Australiji, videli ste šta radi u Holandiji, šta radi u Nemačkoj, šta radi u Danskoj, koja je kao miroljubiva, do koje mere su bili brutalni. Upravo su ovi dobili, znači, ajde, mere sile i represije, ljudi su dobili ovlašćenja, čak po mom mišljenju neukusno, odnosno to je nedopustivo. Po mom mišljenju, naravno, ja spadam u ljude koji vrlo poštuju demokratiju. Ovde smo napravili biološki rat da se neki sad student ili neki mladi čovjek tuče sa... Protiv, jel tako, mera opet... Ne znam protiv koga, a taj onda posle dođe kod mene, znate šta mi je isto vređalo? Znaš što sam rekao, neka ga leči njegova mama, pa ajde. On posle dođe i ne kaže mi da je bolestan. Kaže, došao sam da popričam s tobom. Doco ili prof, ajde malo, da nešto. Šta je kad vidim, ne mogu da dišem nešto, za mene tri koraka hoće crknem. Ja ne znam, bio sam tamo, znaš, pa šta si radio... Pa vidi, pošlo društvo, pa znaš, pa tu ajde, znaš, nema, kaže mi šta, ja mu nađem zapaljenje pluća, strašno, trči u bolnicu. Onda jurnjava, gde je bio? Dobro, ne kritikujem, na kraju kraja, ta društva previranja malo ima ih, ali postoji vreme. Da, zato što je to sve bilo u protestu. Pa imaju utakmice, pa se malo isprazne, jedni drugi gađaju se kamenicama, ja sam jednom prošao sa automobilom, poprično skupio sa drugarom, stale su obe grupe i policija i ovi, da kažem, navijači izvezli partizana, stali s kamenicama, niko nije bacio kamenicu. To je bilo ono lafovski, mahao sam sa zadovoljstvom, znači neko ipak ima, normalna je narod, ima i obzira. Ajde da se iskoristim, pošto ste i savjetnik, jel tako, u kliničkom centru, šta se dešava, kad se očekuje završetak radova, hoćemo li dobiti jedan onako impozantan ponosan, presrećan sam da će moja generacija na neki način ili naša generacija, tačno rečeno, da ostavi prosto jedno prelepo zdanje. Ono što se dešava u kliničkom centru, vidjet ćete, to je nešto, ne želim nikome da dođe i da to vidi, da ga potrebna muka, ali kada ga bude potrebna muka, vidjet će da je to nešto na ultrasvetskom nivou. Posljednja reč tehnike, ljudi se i tekako obučavaju, što je jako važno. Ja isto s ponosom moram kažem, pored našeg kliničkog centra, da će urgentni centar mnoge bolnice da dobiju mnogo lepše, ne mnogo lepše, nego najmodernije krevete, najmoderniju opremu, da se spreme još jedna bolnica sa neverovatnim iznenađenjima, to je Institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje, gde ćete tek da vidite koliko je uloženo za naš narod i za praktično i mlađe, posebno starije, da jednostavno ljudi pregrme neke bolesti koje inače prate čovečanstvo, odnosno naš narod. Ovo nam je višak, ovo nam je, ovaj omikron nam dođe višak, višak soli u jelu, višak, višak, ajde prosto... I to će proći, kada se očekuje završetak radova u kliničnom centru? Ja obzirom na ovaj COVID, znači šta očekuje se, ja mislim će ići fazno, znači za jedno, dva, tri meseca će ići fazno jedno po jedno, jer sve to treba ne samo napuniti opremom, nego da ljudi kada uđu znaju da voze opremu kako treba, da se koriste njom i da prorade svi oni kanali koji sad rade, ali rade u značajno skučenijim uslovima, počneš od urgentnog centra koji mora da kažem sve ispite položio u ovoj kataklizmi. Isto važi i za Niš, isto važi i za Novi Sad. Ja znam da ima kritika, ali uzmite samog sebe i kući konačno. Pa nije baš ni kući kad je COVID i kad je ovako jedna vanredna situacija. Malo se sve uzdrma i sve nam nalo ide, ne ide idealno. Ali važno da se grade bolnice. Ajde malo, tako je, i da malo ispoštuju i to osoblje tamo, od spremačica do pravnika koji svi oni rade, imaju neku svoju mukicu,
ovaj prostor da ne treba nam aplauza. Mi radimo za nas, za sebe i za narod. Znači, neka budu malo obzirniji i neka ne dozvole da ih leči njihova mama. Nek puste nama. Hvala vam, gospodine Dragutinoviću, što ste bili večeras moj gost. Vidimo se nekom drugom prilikom. Mi ćemo u drugom delu emisije govoriti o više tema, pre svega o tome zašto se nije moglo glasati na Kosovu i Metohiji kada je u pitanju referendum, šta će biti 3. aprila kada bude trebalo se glasa za izbore u Srbiji, kakav je bio odziv s obzirom da čekamo, imamo na još nekoliko mesta ponavljanje izbora za referendum. Dakle, to su sve neke teme za mog narednog gosta, a moja koleginica Julija Bakić je spremila poslednji izveštaj Republičke izborne komisije, pa da pogledamo. Za da glasalo je 59,59%, a za ne 39,38% glasača, pokazuju poslednji podaci Republičke izborne komisije, i to na osnovu 99,89% obrađenih glasačkih mesta. Po regionima ishod je sledeći. U Vojvodini je obrađeno 99,94% glasačkih mesta, od čega je za da glasalo 59,72%, a za ne 39,14% birača. Kada je reč u Beogradskom regionu, obrađeno je svih 100% glasačkih mesta. Da je zaokružilo 44,32%, a ne 54,84% birača. U regionu Šumadije i Zapadne Srbije obrađeno je 99,82% glasačkih mesta, od čega je za da glasalo 65,33%, a za ne 33,64% birača. Kada je u pitanju Južna i Istočna Srbija, obrađeno je 99,87% glasačkih mesta. Da je zaokružilo 67,13%, a ne 31,8% birača. Na 9 glasačkih mesta u Srbiji biće ponovljeno glasanje za referendum, jer na tim mestima nije mogao da se utvrdi rezultat ili je rezultat bio poništen. Na ponovljenom referendumu biće odštampano ukupno 7750 glasačkih listića za 7711 glasača. Na glasačkom mestu broj 16 u opštini Petrovac na Mlavi, na glasačkom mestu broj 20 opština Trstenik, na glasačkom mestu broj 22 opština Trstenik, na glasačkom mestu broj 38 opština Trstenik, na glasačkom mestu broj 43 opština Bačka Topola. Takođe, ponavlja se glasanje republičkom referendumu na glasačkim mestima na kojima je rešenjima, znači podkomisija, poništeno glasanje, i to na glasačkom mestu broj 33 gradska opština Pantelej Niš, glasačko mesto 47 Čačak, glasačko mesto broj 10 Trstenik, glasačko mesto broj 31 grad Požarevac. Ponovno glasanje će se održati u nedelju 23. januara 2022. godine u vremenu od 7 do 20 časova. Evo, moj naredni gost od više stranačja u Srbiji je član Republičke izborne komisije. Ima još dosta funkcija, prevashodno od početka član Socijalističke partije Srbije, generalni sekretar Skupštine Srbije, gospodin Veljko Dalović. Dobroveče i dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Evo ovako. Ja sam dobro rekla, ali tako? Dobro ste rekli. Imate dug staž u Skupštini i u RIK-u. Dobro ste rekli i dobro što niste rekli koliko to traje godina, inače sve ovo ostalo je. Pa dobro, nisi zamisle. Dobro, od 90-ih. Pa dobro, da, od 90-ih različiti su bili to izborni ciklusi, izbori su sprovođeni. Razne izborne sisteme ste vi prošli. Tako, komisije razne, da su bile u jednoj, u 26 izbornih jedinica, u 9, savezni, republički, lokalni i tako dalje, ali dobro, ceo život u tome sam, u svakom slučaju. Ali idemo ka onom najvišem stupnju demokratije, je li tako? Naravno. I o tome ćemo pričati, ali pre svega da vidimo ovi rezultati referenduma. Dakle, to smo po izlaznosti izašli negde oko 30% i da li to daje legitimitet referendumu? Pa daje, daje iz razloga što je i donet novi zakon usklađen sa Ustavom koji je to još predvideo bio da ne ide, ja mislim, 2007. godine, krajem 2007. smo trebali već donesemo novi zakon o referendumu i da taj cenzus koji je bio tada da
mora više od polovine upisanih birača da izjave da bi referendum mogao da ima pun legitimitet, je promenjen i 30% nije mali broj, to je 2 miliona ljudi je izišlo i dalo svoj glas. Kada još vidimo kakva je to tema bila, koja nije mogla da baš onako široko zaintrigira biračko telo, odnosno glasače, jer znate kako govoriti o određenim promenama u pravosuđu i načinu izbora, prvenstveno načinu izbora sudija i tužilaca, je bilo nešto što je interesovalo struku, interesovalo... Da, možda oni to više stručno shvatili, a možda ne bi bilo zgoreg da podsjetite na onaj čuveni referendum u vreme Slobodana Miloševića, koliko je tada izašlo ove ljudi, zato su tada bili zainteresovani da izađu. Pa prošlo je puno, bilo dosta referenduma, zavisno teme, nekada su to bile teme i oko NATO-a i ovaj zadnji referendum koji je bio je vezan za Ustav i tako da sve zavisi znači od teme. Ova tema, kažem, nije dotakla, što bi rekli, jer znate, običan narod prvenstveno interesuje da sudije i tužioci rade da što kvalitetnije, što nepristrasnije, što efikasnije, znači da prosto podignemo nivo. A ko ih bira, pa mnogi ljudi da se sretali onako nevezano da nije bilo ovih par meseci te uslovne kampanje, obaveštavanje javnosti o tome šta se dešava, mnogi ljudi da ste pitali, oni ne bi znali ko ih bira. Znači, prosto da budemo tu... Bilo ih je, mislite, i teško vrlo pošteno, znači, ali pre svega zainteresovati. Pa tako je, ali dobro, 30%, kažem, je veliki, ajde kažem, za realno gledajući kratak rok, način kako je uslovno da kažem i ova javnost obaveštavana, koliko god da smo se trudili obaveštavanjima, medijskim informisanjem, određenim da kažem uslovno i televizijskim emisijama na kojima se vodila rasprava o za i protiv. U svakom slučaju rezultat ima pun legitimitet, on je prosto dao odgovor na pitanje koje je bilo postavljeno, većina ljudi u Srbiji je rekla da. Da, i ovo što ćemo imati sada na 9, je li tako, biračkih mesta, to neće moći da ugrozi na jedan način rezultat. Ne može, mislim, ali mi moramo da ponovimo glasanje, 7700 ukupno upisanih birača, novi 9 biračkih mesta, to će u nedelju biti ponovljeno. Nadam se da će biti to sve u redu i da ćemo u narednoj nedelji već imati, što bi rekli, što se tiče Republičke izborne komisije, konačne rezultate uputiti ka Skupštini. Skupština je ta koja mora da potvrdi na svojoj sednici, mora da potvrdi te rezultate i time bi se ovaj ceo praktično posao, odnosno ceo ovaj proces i postupak okončao. Ostaje posle toga da u skladu sa ustavnim zakonom se donesu novi zakoni u oblasti pravosuđa koji treba da sve ovo što je promijenjeno Ustavom sada novim zakonskim rješenjima bude uređeno, preciznije definisano, jasnije i to će biti također jedan period u kojem će javnost dodatno znači moći da se obavesti o tome šta je. Znači sve ono što su oni koji su iz njima znanih razloga bili oponenti cele ove priče je demaskirano, znači nije ovdje bilo nikakvih, u početku je prvo bilo da je ovdje, da će preambula da se menja, što smo uporno govorili, ljudi, čitajte šta piše i nemate uopšte potrebe da pretpostavljate. Dobro, šta kažete sad za ove što su protestovali, na primjer, ispred Republičke izborne komisije? Pa ne znam zbog čega. Znači, imali smo, pazite, ovaj referendum je uneo neke novine koje su proistekli iz dijaloga, koji je vođen i sa evroparlamentarcima i sa onim političkim strankama iz opozicije parlamentarno koji nisu žele posredovanje evropskih parlamentaraca. Oba dijaloga je vodio predsjednik Skupštine Ivica Dačić i iz tih dijaloga smo došli do nekih novih kvaliteta, znači novih po zahtevima upravo opozicije rješenja. Tako da je, na primjer, Republička izborna komisija dobila 6 članova i 6 zamjenika iz redova opozicije. To je učinjen izuzetak i ako to, kada smo osnovni zakon pogledali, nije moglo da bude, pa je morao da se menja i zakon između ostalog, da se donosi nova odluka, onda su na svakom
glasačkom mestu opozicija je dobila pravo da ima jednog člana i jednog zamjenika kao članove, pridružene članove praktično tog tela i da bude uključena u svim fazama ovog procesa. Tako da upravo to što je bilo protesta, to je naravno pravo onih koji imaju potrebu da kažu nešto i na takav način, ali u suštini Republička izborna komisija, ovaj večeras smo imali sednicu upravo i došao, je u stvari neko ko sve ove faze, znači od početka do kraja izbornog procesa prati na krajnje transparentan način i donosi odluke koje apsolutno stoje i utemeljene su na prvo poštovanju zakona o referendumu, poštovanju zakona o izboru narodnih poslanika, našeg poslovnika, naših pravila i procedura koje su krajnje transparente. Tako da nemamo razloga da od toga pravimo ništa više. Svak može sada ove rezultate da meri kako god hoće. Znači, što se tiče onih koji su bili predlagači, to je vlada, to je vlast, ona može biti zadovoljna i treba biti zadovoljna jer je ono za šta se zalagala i što je predlagala dobilo podršku. Opozicija, deo oni koji su bojkotovali mogu da to komentarišu kako god hoće jer je bilo strana koji su pozivali na bojkot. Deo onih koji su pozivali na referendumu da se glasa za ne, je također neko ko ima pravo da komentariše i da pripiše sebi ovih 39, nepunih 40% kako on hoće, ali to je stvar sada onih koji su u onom drugom bloku. Ali mi to ne možemo sad da te rezultate nikako ne možemo da merimo sa republičkim izborima ili sa izborima. Ne, ovo su sasvim druge. Znači, to su totalno različite stvari. Druge stvari. Drugi su sasvim, ajde, nisu procedure. Kada pogledamo, to su ista glasačka, odnosno biračka mesta, slična struktura odbora, ista izborna komisija, ali sada, kada se raspišu izbori, to je već sasvim druga vrsta utakmice. Tada imamo svoje liste, imamo svoje kandidate. To prilike znamo, ali sad ćemo sada da vidimo zašto se opozicija opet buni, čak i ova što je pristala, je li tako, na međustranačkom dijalogu, na, da kažem, te ustupke koje ste im dali da imaju po 6 članova, je li tako, u Republičkoj izbornoj komisiji. Dakle, danas je bio 4. sastanak kontrolnog tela i oni vas sada optužuju da vi pod pritiskom Evropske unije, je li tako, koliko sam shvatila, morate da donesete ove zakone o izboru predsjednika Republike, finansiranje političkih aktivnosti stranaka, izboru narodnih poslanika, ali tako, lokalnih izborima i gospodine Obradović iz Dveri kažu da ta rešenja nisu deo sporazuma. Pa da... Mislim, ovo se najviše, koliko sam ja shvatila, žali, kako sam pročitala u jednom mediju, da predaja lista je mnogo kraći rok za predaju lista i manje para za kandidaturu za predsjednika. Dobro, mi smo danas imali jedan vrlo otvoren sastanak, razgovor, kao i svaki koji je do sada kroz ovo telo, kontrolno telo vođen. Znači, mi smo vrlo otvoreni za teme koje i zato su i pozvani danas, da se danas napravi jedna mala analiza koja ima primjedbi na ono što je bilo i da danas mi pozovemo predstavnike opozicije da zakone koji su u proceduri skupštinskoj, znači koje sam upravo napravio, tako koje ste vi sada nabrojali, da oni sada s pažnjom pročitaju da vide da li su oni u duhu onoga o čemu smo razgovarali. Jer pazite, oni moraju da znaju, vođen je jedan dijalog sa europarlamentarcima gde su zahtjevi bili malo drugačije koncipirani. Drugi dijalog je vođen sa opozicijom koja nije htjela europoslanike. Treći dijalog, uslovno da ga nazovem, koje je vodila, znači, posebna radna grupa vlade Republike Srbije je bilo sa ODIHR-om. Znači, oni koji prate izbore, koji prate izborne procese, to je jedna posebna organizacija OEBS-ova, je imala određene preporuke koje jednostavno traži i ona posle svakih izbora, znači, kada prati izbore, ona pošalje svoj izveštaj sa preporukama. Preporuke koje su tada upućene su sada
zrelo je da se sada kroz izmjene zakona i donošenje novih zakona ugrade. I neke od tih preporuka su ugrađene upravo na zahtev njihov. Znači, koje su to preporuke? Pa, se to nešto suštinski menja? Ne. Ja razumijem gospodina Obradovića, on je ukazao na nekoliko tačaka koje su njemu uslovno da kažem zasmetala i on je pitao, ali mi o ovim temama nismo postigli dogovor i prosto je rečeno danas nije samo to bilo nešto na osnovu čega se donosi i šta se unosi u zakone. Moramo poštovati i neke druge zahteve koji su bili, a koji se odnose na neke standarde i pravila koja važe u tom procesu, izbornom procesu koje prati i vrši nad njima, uslovno da kažem, taj nadzor OEBS. Znači, prosto ništa na štetu. Da li to mora da bude zapravo sve u skladu Evropske unije, to što vam preporučuje OEBS, kad opozicija kaže to radite pod pritiskom Evropske unije? Ne, nije sve prihvaćeno, ima stvari koje prosto ne mogu, objašnjeno je i od IHR-u da jednostavno ne može da se preslika i prepiše zakon iz bilo koje zemlje na bilo koju zemlju, svaka ima svoju posebnost i to je i došli smo ali do jednog... Ali suštinski ostaje isto, i što se tiče izbora za predsjednika Republike, tako je. Ove primjede, a šta se samo menja? Ove primjede koje je gospodin Obradović iznao, one su... Eto, takve tog karaktera da su one samo prosto bila pitanje i njegova, jednostavno njegovo mišljenje, da su neke stvari trebale možda drugačije da budu rešene i to je nešto, ali ono što je najvažnije, znači duh i suština potpisanog dokumenta koji je potpisan sa opozicijom je apsolutno ispoštovana. Ono što je preuzeto kao obaveza je uneto u ove nove zakone. Znači, to je ono što je najvažnije. Ovo su još neka rešenja o kojima oni žele da razgovaraju. Dobre, vi ćete nastaviti vremena, da razgovarate naravno, 28. sa zakazali, opozicijom, kao što ste danas. 28. je novi sastanak, do tada ćemo čuti da li ima primjedbi, da li ima nekih sugestija, vidjet ćemo da li će biti eventualno možda nekih i amandmana koji će... Pošto se i Aleksandar Šešelj isto imao neke zamjerke, pa, je li tako, da, i gospodin Šešelj je imao, vezano je za broj, odnosno za prikupljanje potpisa i pravo da neko može, to je bio zahtev od IHR-a, da može isto lice, da više lista potpiše, što mi smatramo da to nije baš neko najsrećnije rešenje i to je danas ukazano od strane opozicije prvenstveno, jer su oni ukazali da to može da ima neke druge posledice i reperkusije, što smo mi razumeli i sada ćemo vidjeti kako će i oni sami da se usaglase. Dakle, možete da im izađete u susret? Pa, to će biti... Ili morate bezuslovno da poslušate? Ne mora, pazite, nisu, niko nije, što bi rekli, doveo nas pred svršen čin. Ovo je dobra volja i spremnost vlade da prihvati i da sve ono što je preuzelo kao obavezu, znači, po više pravaca i ka europarlamentarcima i ka opoziciji koja je učestvovala u dijalogu bez europarlamentaraca i ka OEBS-u i ka Evropskoj komisiji. Svi su oni zainteresovani i svi oni prate ovaj proces. Znači, mi prosto nemamo... Da bude nemamo... zadovoljna i opozicija. Pa, pazite, i... opoziciji, ako pogledate potpisani sporazum i ovaj zaključak, zaključci koji prate potpisani sporazum, mnogo toga je uneto kao novine da, u ovaj proces. Mi je rekao i vaš predsjednik, pošto mi je provio prošle nedelje u jeste, emisiji. Verujte. Ali da pređemo mi na nešto drugo, gde ste vi onako vrlo relevantan sagovornik, a to je, znamo da vas nisu pustili na Kosovo i Metohiju, kada ste hteli da održite sastanak sa porodicama nestalih lica, pošto ste vi koordinator, je li tako? Pa ja vodim radnu grupu nestala lica koju je formirala vlada. Nisu vas pustili na Kosovo. Pričat ćemo naravno o tim problemima koje imate, kada će biti taj tehnički dijalog, kad se očekuje nastavak tih pregovora, ali pre svega referendum i ovo što se desilo, kako ste, čini mi se, vi rekli, i za vreme Tačija i Haradinaja moglo je da se glasa, a sada Kurti po prvi put zabranjuje referendum. Pa mislim da ono što je, eto, ajde, i zaradi javnosti važno, mi smo sve procese izborne do sada sprovodili sa OEBS-om. OEBS je bio medijator, OEBS je bio taj koji je prikupljao glasove, OEBS je bio taj koji je organizovao ta naša biračka, odnosno glasačka mesta,
I to nikada niko nije pravio ni problem. OEBS je sa Prištinom dogovarao da to uradi tako da ne bi ni Priština previše sebe uključivala i to je bilo jedno rešenje koje je bilo funkcionalno, smišljeno rešenje koje nikoga nije povredilo, a omogućilo je u stvari ljudima da ostvare svoje pravo. I mi smo verovali da će to biti i sada. I upravo je i izborni materijal petak veče pošao sa... naš kolega Marko Janković je pošao sa dva kamiona izbornim materijalom da u OEBS-u preda upravo taj materijal koji bi trebao da bude distribuiran kako je distribuiran i svaki prethodni. Privedeni su, materijal je bio privremeno zaplenjen, oni su ostali do jutra u Lužanu dole u tom carinskom nekom terminalu. Završila se ta epizoda, preksinoć je i materijal vraćen i kamioni, sve je to sada što bi rekli, ali na referendum se na prostoru Kosova i Metohije nije moglo. Srbi sa prostora Kosova i Metohije su se organizovali, tražili su da im omogućimo da glasaju, jedan broj njih je organizovano ili samo inicijativno došao ka mestima, ka Novom Pazaru, ka Raškoj, Kuršumli i Vranju, što eto, cenimo da je dobro sa aspekta da ostvare svoje pravo. Mi i dalje insistiramo i tražit ćemo da se ono pravo koje im je omogućavano do sada i za 3. april obezbedi. I to je... Da li će se tako nešto ponoviti 3. aprila, s obzirom da su za vas, jel tako, kao koalicionog partnera vladajuće stranke, Srpske napredne stranke, izbori jako važni? Pa, šta je najvažnije? A s obzirom da imate glasače na Kosovu i Metohiji? Važni su izbori. Ono što je najvažnije, znači, Republika Srbija je jedna izborna jedinica. Među 6,5 miliona upisanih birača i 92.000 ljudi koji žive na prostoru Kosova i Metohije koji su upisani u jedinstveni birački spisak. Znači, to je ono za što se mi borimo da oni mogu da dobiju, da im se omogući da ostvare svoje pravo. Za koga će glasati? Svi mi kao stranke imamo svoj interes, imamo svoju infrastrukturu, imamo svoju deo podrške i među tim biračima. Ali nama je najvažnija i najbitnija stvar da ti ljudi budu sa aspekta jednog od osnovnih prava ispoštovani da im se omogući da to iskoriste. I ja se nadam da će mnogo jasnije, mnogo, da kažem, tvrđe i sa više ne argumenata, nema potrebe, sa više snage, oni koji su sada govorili gospodinu Kurtiju da treba da omogući, mislim na zemlje Kvinte, mislim na posrednike koji su iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Evropske unije, da jednostavno ga ne nateraju da bi ga sada ponizili, ali oni sad ponizio njih, oni su njega molili, on je njih odbio. Oni moraju da zauzmu svoj malo čvršći stav i da kažu... Ja mislim da vi ne bi trebalo da rizikujete. Kažem vi ste predsednik Skupštine ili imate funkciju generalnog sekretara, pa me zanima šta će država preduzeti da predupredi da se tako nešto ne desi 3. aprila i da Kurti ne zabrani... Pa mi ćemo sasvim sigurno sve učiniti da stvorimo sve uslove. Što se tiče onoga što država može da uradi. Mi ne želimo konflikte, mi ne želimo ne znam šta. Mi želimo da se OEBS ponovo pojavi, da preuzme ono što je njegova do sada bila uspešna misija. Znači, u svim izveštajima koji OEBS do sada slao ka svojoj organizaciji, uvek su izveštavali da je kao uspešnu misiju sprovedene izbori i njihovu ulogu u svemu tome. I to nije nikada zasmetalo ni Prištini, ni bilo kome. Znači, svi smo prosto smatrali da je to nešto. Insistirat ćemo da se to omogući, da se izvrši pritisak na Prištinu, da Priština jednostavno iz tog autističnog stava u koji je upao gospodin Kurti i čak je inicirao održavanje sednice Skupštine, na kojoj je on tražio potvrdu svoga stava da bi bio, što bi rekli, još čvršće i jače ignorisao je čak to što je Srpska lista iznela svoje stavove i argumente protiv, što je Srpska lista napustila tu sednicu, on se oglušio na sve to, to njega nije dodirivalo, što govori da njega u ovom trenutku u politici koju vodi Srbi i bilo šta što iz Srbije dolazi ne interesuje, on ima svoj svet,
on neće dijalog, on hoće da jednostavno rešava probleme isključivo u okviru onoga sveta. Vi to nazivate onda samovoljom? Pa pazite, on ima svoj svet. I nije to ništa nepoznato. On je tu politiku promovisao kada je vodio kampanju za izbore. Znači, on je čovek kojega neko mora od ovih međunarodnih zvaničnika da jednostavno dozove pameti. Da dozove pameti da prosto ga natera da sedne i da nastavi dijalog jer ga je on prekinuo, da se vrati temama koje su otvorene, a ne zatvorene, da ispuni sve obaveze koje je preuzeto. Pazite, ono što je, pomenuli ste malo pre zabrana ulaska meni na prostore Kosova i Metohije. Znači, jedna od najtežih stvari koja nam se desila je da dijalog je o nestalim licima zaustavljen zbog Prištine i zbog tog stava koji Kurti ima. Znači, oni prosto ne poštuju žrtve. Ali samo da podsjetimo naše gledalce da su u tim dijalogu, u tom dijalogu Beograda i Prištine uvek je bilo sporno zajednica srpskih opština, znači kao prva tačka za njih neprihvatljiva. Pa da ne pričamo o imovini i rešavanju Trepče, Gazivoda i tako dalje, elektroenergetskog sistema, ali oni su u jednom trenutku rekli da mogu da pristanu, eto da kažemo, sa zadovoljstvom da rešavaju pitanje tih nestalih, zato što i oni tu imaju interese ili imaju nestalih Albanaca. Ali tako sam ja sumirala te pregovore, da je to jedino bilo negde sa njihove strane kao iskorak ka dijalogu. Međutim, otišli smo sada u tomu drugu kraju. Gospodin Kurti je očigledan da neće dijalog. On i kad je išao u Brisel, on je samo išao sa jednim stavom, da li on ili gospodin Bisljimi, nije bitno, to je da idu i pošalju poruku Prištini, idemo da naš zahtjev je međusobno priznanje. Znači, on ni jednog trenutka nije hteo da stavi na sto zajednicu srpskih opština. Mi smo čak se sastali bili oko nestalih lica. Održali smo jedan sastanak, dogovorili neke aktivnosti i obaveze. Kažem, to je bilo jedino tako pozitivno. Je. I mi smo, pazite sada, ono što je važno za javnost, mi smo imali sastanak, dogovorili šta radimo i Beograd je imao obavezu da Kiževak i mrtvačicu, tela koja su bila u mrtvačici, pripremimo, završimo, primo predaju. Mi smo to sve završili. Priština je imala obavezu da otvori lokacije gde su tela Srba. Znači, mi smo dali njima dosta dobru dokumentaciju, to smo dali na radnoj grupi koja je održana u aprilu mesecu u Beogradu, kad smo mi bili domaćini organizator radne grupe, gde je Priština delegacija preuzela obaveze. Napravili smo agendu, a onda kada je... Vi ste tražili da nestala lica na području Kosova i Metohije, tražite vezano za Košare, Javor, Lugovo, Dojnice. Tako, desetak zahteva naših je bilo vrlo precizno. I šta su vam oni rekli? Tada oni su pristali. Najgore, pazite, oni su, što je najgore, na zahtev predsjednika Vučića i na pitanje kada će, znači, kada je predsjednik Vučića rekao da je Srbija ono što je preuzela obaveze izvršila, i pita kada će Priština da po našim zahtevima postupi, tada je nastao jedan vrlo mučan trenutak gde je Kurti reagovao na jedan vrlo onako, da ga nazovem, i nepristojan, ali nema veze način, gde je prvo mene optužio, nemam pojma zašto, ali čini mi se da ne zna ni on. A, isti Goebbels, je li tako? Mislim, Goebbels, Goering, čak i kasnije proširio to da su mi ratni zločinaci, i tako dalje, nebitna priča. Mislim, ja nisam neko ko se opterećuje time, jer bar ja znam šta sam radio, ako ne zna on, i meni je mirna savest kad je to u pitanju. Ali šta se desilo? On je tog trenutka shvatio da će otvaranjem tih grobnica i zahteva, postupanjem po našim zahtevima, u stvari da ćemo doći do tela, koja su tela u stvari ubijenih Srba i čime će se potvrditi ono što oni uporno odbijaju. Da su Albanci vršili zločine. Da su Albanci također, znači ne kažem ja da nisu Srbi činili zločine, odnosno pojedinci. Ali ovo je činjenica, pa nisu Srbi ubili porodicu Šutaković u Đakovici, nisu Srbi ubili vojnike na Košarama čija tela mi prema njihovim filmovima znamo gde su. Da ne pričam o Lugovu, da ne pričam o Lapušniku, o Livačkom jezeru, mislim... I tu je nastao jedan ozbiljan... I oni vas definitivno neće da puste. Pa ja sam zadnji put pred Novu godinu na poziv udruženja
porodice Srba koje žive, udruženja koje žive na prostoru Kosova i Metohije, pozvali su meni gospodina Hotija da dođemo kod njih na sastanak i da ih upoznamo sa procesom dijaloga. Šta se dešava u dijalogu? Jer, mislim, ovde da budem vrlo pošten, porodice su iz najbolje želje i Srba i Albanaca u jednom trenutku usaglasile svoje stavi, tražile da se pitanje nestalih izmesti, odnosno da se o njemu raspravlja i u Briselu. I to je, i za nas je bilo to apsolutno prihvatljivo, Priština je to prihvatila, jer smo smatrali da ćemo dobiti novi kvalitet. Da ćemo dobiti jedan novi kvalitet i da ćemo ubrzati proces, jer nam je bilo veoma važno da dobijemo više informacija i podršku, jer ipak u Evropskoj uniji se nalaze četiri od pet zona odgovornosti koje su bile na prostoru Kosova i Metohije, Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Francuska, Italija i Nemačka. Kontingenti koji su bili na tom prostoru su iz tih zemalja i zemalja koje su zajedno sa njima bile. Računali smo da će biti novih informacija, novih arhiva. Da će Haški dokumentaciju iz arhiva? Pa oni uporno tvrde da je nema, a tomove knjiga pišu, pozivaju se na tu arhivu. To je nešto što govori o tome da nisu spremni, znači da otvore arhive njihove. 2417 dokumenata sam ja. Evo sad ja, ne ja, Veljko Davlović, nego kao predsedavajući radne grupe iz institucija koje su vladine institucije, da li je MUP, da li je to vojska, da li su to komunalna preduzeća, da li su to razni izvori koji su imali bilo kakvu dokumentaciju, mi smo to dali Prištini. Nismo dobili ni jedan papir. Na bazi tih dokumenata mi i dalje, znači, radimo i ove informacije koje pripremamo o lokacijama i kad su Albanci. Pazite, mi smo, ono što je... Koliko ste vi njima predali, odnosno ovih pronađenih nestalih osoba? Pa pazite, kroz mandat ove radne grupe, gde sam ja sada, otkad sam ja u stvari na čelu nje, preko 1800 slučajeva nestalih lica sa prostora Kosova i Metohije je rešen okončano. Znači, od toga je preko 1400 Albanaca kosovskih. To je uradila ova ista ekipa koju oni danas ne puštaju da uđe na prostor Kosova i Metohije iz njima znanih razloga. Znači, ništa se tu nije promenilo. Mi radimo na jedan krajnji odgovoran, transparentan način. Znači, oni vama kad ukažu da žele sa tog prostora da se dođe do nestalih, vi ste to sad završili. Svaka informacija koju oni istaknu, znači, ona se proverava. Na krajnje transparentan način pozivamo njih, one koji su taj zahtev u ime, ne znam, bilo koga podneli, idemo na lokaciju, dogovaramo se, ta lokacija se radi, naše tužilaštvo, naša policija, ni jednom radnjom do sada nas nisu sprečile, nego čak naprotiv, bile su nam uvek podrška da po takvim zahtevima postupimo, da proverimo lokaciju tamo gde pronađemo posmrtne ostatke, ekshumiramo, identifikujemo, predamo porodicama. To je ono što mi tražimo od Prištine. Ništa drugo. Da se identično ponašaju prema našim zahtevima. Jer radna grupa nije radna grupa zato što smo se mi ne znam gde dogovorili i ne znam na koji način. Radna grupa je formirana pod mandatom specijalnog predstavnika generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Radnom grupom predsedava Međunarodni komitet Crvenog krsta. Znači, koliko to ima težinu i koliko to ima širinu. A u njoj su beogradska i prištinska delegacija. Vrlo važnih pregovora, kad smo kod pregovora. Čini mi se da je negde, da kažemo, krajem novembra, Borelj rekao da će pregovora biti do kraja godine, mislim na pregovore između Beograda i Prištine, poprilično veliki zastoj, to se sve dešava od onoga upada Rosa, je li tako? Tako je. Gospodin Borelj, vaše mišljenje, kada se može očekivati novi početak dijaloga? Pa što se tiče Srbije, dobro, to znamo. Oni kucaju na otvorena vrata. Predsednik Vučić kaže da ste vi otvoreni za to. Tako je, kucaju što se tiče nas. I Escobar i gospodin Lajčak, pa da li očekujete vi, to je za vas pitanje, da će uskoro da počne dijalog Beograda i Prištine? Pa ja verujem da hoće, jer ovo stanje je sa aspekta odnosa Prištine prema, ajde kažem, prema procesu globalnom, jedan par rukavica, da ga nazovem, ali prema nestalim licima je posebno ponižavajuće za porodice. Porodice kosovskih Albanaca su taoci
Sada oni ne mogu apsolutno ništa da urade, niti može, niti imamo ni jednu aktivnost iz Prištine po bilo kom zahtevu da proverimo, jer oni sad veruju da je da ima još izmeštenih grobnica. Ajde, da budem vrlo otvoren. Oni veruju. Imaju informacije, čuli su od ovoga, čuli su od ovoga. Mi smo im rekli, svaka informacija, pa čak i predsjednik Vučić to rekao gospodinu Kurtiju, reci gde sutra idemo, ne juče, nego sutra. Odmah, ti danas, mi sutra. Znači, nemamo problem, nemamo ograničenje, nemamo ni jedan razlog da bežimo od toga da pronađemo. Sada, pošto radna grupa ne može da se sastane, meni je žao što dijalog stoji. Dijalog stoji i sada su porodice taoci i srpske i albanske. Pazite, 1622 osobe se još vode kao nestale. Agonija traje od 1999. Tako je, pazite, i duže. Imamo mi 98. nestanke, znači to je 23-24 godine. Znači, čekaju porodice da se rasveti sudbine njihovi najmili. I mi smo sada, posle svega toga i ovih rezultata koje sam pomenuo, znači, mi smo došli u situaciju da mi ne možemo dalje. Ja uporno tražim sastanak, pokušavam da nađem načine da jednostavno mehanizam nestane. Priština uporno to ignoriše. Održavaju se neki sastanci tehničkog nivoa koji pripremaju za nas materijale, ali ni tu nikakvog pomaka nema, jer na svaki moj zahtev da se zakaže sastanak Međunarodnog komiteta Crvenog krsta kontaktira Prištinu, Priština odbija i najčešći argument da oni imaju svoj stav kad sam ja u pitanju i neće sa mnom da sastanu. Mislim, prosto, iako moram da još jednu stvar vrlo jasno kažem, u pravilima, mi imamo radna pravila i opšti pravni okvir koji je napravljen, koji je potpisala i Priština i Beograd. Znači, svaka strana je jedino vlasna da odredi svoje zvaničnike, odnosno predstavnike. Mi nikada nismo se umešali u nijedan izbor. A kako Kurti može da traži vašu smenu? Pa ne znam kako može. Može mu se, zato što misli da može. Ali ja sam pitao uporno, samo je razlog, mi treba jedan. Jedan, nema dva. Jedan razlog da vidim koji je smislen i razuman. Čak sam gospodinu Lajčeku i rekao, hajde da skinemo i tu temu, ja idem u Prištinu. Ako ima bilo šta sporno, evo, ja idem tamo. Ne treba da me niko zove, ili me pozovite, ja ću da odem, ili ja idem sam. Hajde da razjasnimo, da vidim u čemu je problem, da li ja mogu tamo da stanem preko puta bilo kojeg Albanca, da gledam u oči, da ga pitam, jel, prijatelju, jel ti imaš nešto lično sa mnom? Jel imam ja neku odgovornost ili sam ja učinio nešto? To njemu ne odgovara jer on zna dobro. On odlično zna da nema ništa. Ali ovo mu je razlog da dijalog može da i u toj oblasti blokira, da prosto se... Na tim najosjetljivim pitanjima. Ali to govori o njegovoj neodgovornosti, to govori o nečemu što apsolutno ovi međunarodni zvaničnici koji vode ceo ovaj dijalog trebaju da na najbolji i najefikasniji način prekinu. Oni moraju, jer su oni odgovorni za proces dijaloga. Pazite, obaveze koje oni moraju da ispune su zajednice srpskih opština, između ostalog. Recite mi, evo na primjer, ono što je jako bitno, oni su najavili sada da, kako se zove, struja je problem, da će biti povećanje struje, da Srbija ništa ne plaća Srbima sa severa. Pa pazite, oni će uvijek tražiti razloge da prebace pažnju na drugu stranu. Znači, da se nekim temama za koje apsolutnu odgovornost mora da nosi onaj ko vrši vlast. Znači, ne može Srbija da bude odgovorna zašto se iz kosovskih elektrana, sa kosovskih prvo ugljenokopa ne eksploatiše ugalj, ne priprema i što pogoni u Kosovu A i Kosovu B se koriste sa smešnim kapacitetima i nema dovoljno struje. Tu Srbija ne može da bude apsolutno... Oni uvoze struju. Pa uvoze struju, pazite. Zato sad želi da poskupe. Znači, evo sad samo uzmete gazivode kao nešto što je veoma važno. Znači, voda iz jezera Gazivoda je neophodna za funkcionisanje rada elektrana. Nikada. Oni koji upravljaju gazivodama, a to je ipak naše preduzeće, nijednom radnjom nikada nije smanjilo ni dotok, niti je na bilo koji način ugrozilo, znači, ako neko hoće sad da manipuliše, nikada.
Tom vodom se snabdeva nekoliko opština nizvodno u Sitnicu ka Prištini gore. Znači, nema tu, ali to Priština, to nju ne interesuje. Ona ima svoj neki cilj, ona ima svoje neke razloge zašto nešto neće i to mene brine što oni koji su ih takve kakvi su napravili, koji su podržali da naprave tu kvazi državu, ih ne dozovu pameti i ne kažu, ej ljudi, nije ovo ono zašto smo vas podržali, ovo nije budućnost, ovdje nema bez dijaloga, nema ništa. Pazite, vi sada imate jednu apsurdnu situaciju. Na teritoriji pod kontrolom Ujedinjenih nacija, znači rezolucija 1244 je živa, prostor Kosova i Metohije je po toj rezoluciji i dalje pod njihovom privremenom upravom, ali niko nije osporio da je to sastavni deo Republike Srbije. Oni su dozvolili da im se napravi kvazi država. Pazite, da se napravi jedna država, kako oni sada doživljavaju nju, i oni smatraju to normalnim. E to je ono što njima možda daje neku snagu, verujući da je to svršen čin, iako pola zemalja i više od pola zemalja ih nije priznalo, što prema njihovoj državnosti imaju sve institucije međunarodne, značajne međunarodne institucije, jedan negativan odnos, oni nisu deo ničega u stvari, sem da uslovno kažem, bilateralno možda imaju neki odnos sa nekim zemljama koji su ih priznale, ali to ne proizvodi nikakvo dejstvo, sem možda u tim jedinačnim relacijama. Znači, to je ono što Priština, s čim je Priština, mora se suoči i mora da jednostavno... Pa, vi očekujete da će Kurtiju neko da stane na put? Hoće. Mislim, prvo... I da će se situacija promeniti. Pazite, sve je veće nezadovoljstvo na prostoru Kosova i Metohije među Albancima. Znači, opozicija ga žestoko ga kritikuje i on ima sve manje podrške. Pazite, samo podatak da je, na primjer, za 10 godina preko 200.000 mladih ljudi po njihovoj evidenciji napustilo prostore Kosova i Metohije. Da je trećina stanovništva nezaposlena. Da po anketama koju oni vode 70... Pa evo, malo pre smo pomenuli struju, oni će sada 29. januara da najavljuju velike proteste zbog poskupljenja struje. 76% prema njihovim anketama mladih, onog trenutka kada bi se dobio beli Schengen, odnosno kada bi Evropa ih tretirala tako, odlazi iz Kosova. Znači, sve su ovo njihove ankete. Negde preko 5.000 Albanaca se odreklo državljanstvo. Da bi u nekim drugim zemljama mogli da uzmu državljanstvo. Oni su jednostavno napustili i napuštaju prostor Kosova i Metohije. Nemaju budućnost, nemaju perspektivu. To je ono što ukazuju opozicione partije koje su sada kod njih vrlo jasno Kurtiju. I pitanje je samo trenutka kada će ili uz podršku spolja on opet biti neko ko neće moći da održi vlast ili će se jednostavno dozvati pameti i krenuti da radi za dobrobit svih. Za njega srpska zajednica na prostoru Kosova i Metohije ne postoji. Znači, ona ne postoji. Ona postoji samo kada treba da pošalje specijalce ROSU da provociraju. Znači, da li je to lepljenje stikera na automobile, da li je to apoteka, da li je to vo koji se peče u presrpsku Novu godinu, koji se peče u Gračanici i tako dalje. Znači, pazite, to je njihov odnos prema Srbima. Znači, Srbi u tom delu interesuju u stvari. Oni sve čine da stvore što je moguće veću nesigurnost Srbima i besperspektivnost. I to je ono na što će se morati reagovati. Znači, morat će da se reaguje, svi apeli idu ka međunarodnoj zajednici koja... Evo sada i gospodin Lajček i Eskobar. Ja se nadam da će dolazati gospodina Lajčeka i gospodina Eskobara biti možda i ključni trenutak u kojem će se trasirati neki put koji put izlaska iz ove jedne situacije koja je situacija izazvana isključivo odnosom Prištine prema dijalogu, odnosom Prištine prema srpskoj zajednici, odnosom Prištine prema mnogim međunarodnim važnim, da kažem uslovno, institucijama i pojedincima. Oni sve ignorišu. Oni misle, da vam kažem, Kurti veruju u to. To je njegov svet. Ali da li to što on veruje u to?
je nešto što treba se toleriše. Možda veruje, ali ne može da uvlači ceo prostor, celu teritoriju, sve ljude koji tamo žive, sve institucije da uvodi u taj stav time što on veruje. Ne veruju drugi, mnogi ne veruju. Znači, prvo, ne verujemo u srpska zajednica. Ajde da krenemo od toga što je za nas najvažnije. Znači, on bi da pokida sve veze sa Srbijom, on bi da srpsku zajednicu svede na, što bi rekli, kako on kaže, dijasporu. Znači, ponuda koju je imao za referendum. Pazite, ponuda koju je imao za referendum je bila ponuda da Srbi glasaju identično kao što Srbi glasaju u bilo kojoj zemlji gde se u našem diplomatskom predstavništvu registruju i omogući im za glasanje. On je to hteo da uradi preko kancelarije jedne u kojoj sedi jedan čovek. Pazite, ali to ko ne zna, ko ne razume, misli kao što vidite, on je ponudio. Kad razgrnete šta je ponudio, shvatate u stvari da je on... To faktički znači da bi... Kosovo se priznalo kao zemlja. To je ono što je sve na što će Srbija uvijek reagovati, s pravom tražiti, prvenstveno od međunarodnih zvaničnika, od međunarodnih posrednika, od onih koji su preuzeli. Pazite, nekoliko ima važnih mesta, znači londonski samit je pitanje nestalih lica stavio u svoju agendu. Vašingtonski sporazum uz druge... 2018. godine... Tako je, stavio je Vašingtonski sporazum, u odvojenim sporazumima je pitanje nestalih lica visoko pozicionirao. Briselski dijalog vodi. I sada pazite, i mi imamo status quo. Mi imamo jedno stanje u kojem prosto... se ne može ništa uraditi dalje, zato što Kurti neće. Se za sve pita jedan čovek. Nije to dobro. Hvala vam, gospodine Daliću, što ste večeras bili moj gost. Mi se, poštovani gledalci, vidimo ponovo sledećeg petka u 20 časova i 15 minuta. Prijetno večer, želim.